Na putu sam do Blace. Eno ga Blace. Šetam. Dogovorila se sa Čičom i Slavicom. Oni su otišli autom za Blace. Da me u povratku pokupe. Eto, to se vidite malo tog pejzaža. Što je ovo neko kravo kukuruz. Tamo dole je još lepši, to je sa onog brda, da kažem. Sad je u dolina, pa je potok. Onda je to preko potoka, preko potoka je to mnogo lep pogled na sve strane. Pogledajte, vidite, boje, životne boje. Zvuje pčele. Lepota. Božija. Božija apoteka. Svuda oko nas. Šljive rodile, jabuke, bilje. Pogledajte vi tu plodnu zemlju. Tamo je kaševar. U tom pravcu, znači. Kaševar. Ovdje je ove šume, znači na kraju to je stubal. Tamo, a ovo sve ostalo je čungula, čungula. Eto. Pravo izlazim na stubal. I stubla se ide za Blace. Šetnja. Ja mislim, ja sam do sada prešla nekih 5-6 km. Bio mi je cilj 6 km. Ali je već pripeklo, sad je negde 9 sati, tako nešto. A dobro, ja sam malo gledala, slikala, malo sedela, odmarala, zapala cigaru. Prosto uživam. Znači, nije mi cilj da samo hodam, da jurim, već da uživam. Pre svega u pogledu i ovoj energiji koju dobijam samo od pogleda. Znači, to je neverovatno. Meni je srce i duša puni samo od pogleda. Znači, kad gledam tu lepotu. Ono tamo Kopaonik. Znači, Obrenci Kopaonik. Ono tamo je. Sad je vruće, sparno. Pa nije baš bistro, ali to je tamo Obrenci Jastrebce. Eto. Lepota. Lepota. Evo, dođoh i do potoka. Ima bambusa svuda, ali vode nema. Cilj mi je u stvari da dođem do one gore šume i onda tu negdje u hladu da sačekam Gorana i Slavicu kad se budu vraćali iz Blaca i da me pokupe. Eto. Idemo, hodamo, gledamo, evo ga neki auto iza mene, ili traktor, nešto se čuje, auto, kako juri auto. Auto, auto, a evo mene stavila je šrpu, što je baš vruće. Juče je bilo 36 i danas kao. Juče je stvarno bilo isto mnogo, mnogo vruće. Juče se nije radilo. Ognjena Marija. Danas se radi, ali pogledajte vi te boje. Znači, kako se to preliva. A pri tom pejzaž je svaki put drugačiji, u stvari. Evo, bila je pšenica. Ova sražta sve. Sad su to uglavnom ovršali. I sad je opet drugačiji pejzaž. Detelinu su pokosili. Isto je. Menja pejzaž. Uf. Vruće. Trebalo malo da sednem.
i da gucam nešto, jer kad sam krenula nisam ništa pila. Šubrila sam jednu jabuku. Devizma. Kantarion. Ma svega ima. Vodopija. Pojela sam jednu jabuku. A što ja volim čičak? Pogledajte ga. Svuda ga ima. A znate vi da je čičak vrlo zdrav i lekovit. I možete ga spremati za ručak. Se koren čička prži kao krompirići. Eto. Ako niste znali. Čičak je vrlo lekovit. To je na mom Facebook profilu. Album bilje. I ispod ili iznad svake fotografije ima mali opis. Evo je. Ova, kako se zove, potočar. On rozi tamo. Čisto lekovit. Ne znam da li se vidi. Ja sam sad stigla u stvari do potoka. Da. Stigla sam do potoka. Sad ću s ove druge strane pokažem koliko ima bambusa ovde. S ove nema, samo vrastinje divizma, koja je isto mnogo zdrava i treba još da je berem za čaj, za iskašljavanje. Za kuroniju! Divizma vam je za kuroniju. Znači, leči sve te bronhitis, asme, disajni problemi. E, vidite bambuse. Zašto je ovde potok? Ali je potok, a ovde još ima nešto malo vode. Tamo kod nas, kad sam išla do potoka, prazno, suvo. Eto, i koliko bambuse. Sve u bambus. Bambus, bambus. Kako ide na pesma. Ne mogu se setiti. Ima neka pesma o bambusu. Evo i vrba. Sve bi trebalo da naberem grančice vrbe. Evo, puno nane ima. Procvetala je ovo ljubičasto. To je nana koja je procvetala. Eto! Sada ću joj prekinem da bi nabrala malo vrbe. Pozdravljam vas.